Poštovanje, dragi gledaoci, slušaoci, čitaoci portala Objektiv i našeg, naravno, YouTube kanala, sa nama su dve, možemo slobodno da kažemo, i sadašnje i buduće šampionke koje dolaze iz naše zemlje, Milica Gačić i Nevena Stefanović. Milica je šampionka Evrope u juniorskoj kategoriji, dok je Nevena šampionka, to jest Milica je šampionka sveta u juniorskoj kategoriji, dok je Nevena šampionka Evrope za seniore. Ajde ovako, pošto ste obe dame, da krenemo od mlađe. Milice, kakav je osjećaj kada praktično, eto, još kao tinejdžerka bez lične karte, da kažemo, možeš za sebe da tvrdiš da si najbolja na planeti u toj svojoj kategoriji? Pa, osjećaj odličan, znajući kroz šta sam sve prošla, dođem do toga, tako da... Takmičenje je bilo u Lido Diezolu, je li tako? Tako je. Pretpostavljam da je to onako jedno veliko novo iskustvo bilo za Jeste, tebe. Jeste, pa sve ovo novo za mene. Ovo mi je bio, ja mislim, treći nastup za reprezentaciju, tako da i dalje to sve novo. A kako si se ti ovako osjećala? Mislim, to je bilo, da kažemo, reprezentacija u kickboksu, putuju zajedno i muškarci i žene, imate i stručni štab i to sve. Pa, druženje, da li si upoznavala ljude iz drugih kultura? Koliko si iz toga, na primjer, izvukla, ono, da kažeš, neke povoljnosti za dalji život, neke kontakte, neka iskustva? Da li si i na taj način možda videla to celo događanje? Da, pa naravno svašta novo, kako se zove, to je bila jedna, ne, pored takmičenja to je bila jedna avantura za mene. Videla sam, upoznala sam dosta novih ljudi i sve, tako da, jeste. Nevena, Evropa, ali i druga na svetu, da kažemo, i još mnoga, naravno, takmičenja koja si osvojila. Kako je bilo doći do toga evropskog trona u seniorskoj konkurenciji, s obzirom na to da znamo da umeju da budu tamo malo i sudije naklonjenije prema domaćim takmičarima, i ti si baš, kako se ne varam, sa Turkinjom se borila u meču za zlato. Pa kako si ti sve to videla, čisto eto da približimo malo našim gledalcima? Pa, bilo je naporno, stvarno, i priprema, od samog početka priprema stvarno je sve bilo jako naporno i teško, ali znali smo zašto se spremamo. Znali smo kakva će biti protivnica, trener i ja smo u klubu napravili dobru taktiku za nju i odradili jako dobre pripreme. Kad smo stigli u Tursku, tek su mi na dan meča javili da ću ja meč sa njom raditi na nekoj kao njihovoj gali, prenosit će se na njihovoj televiziji i to je bilo malo još veća tenzija za mene, upravo to, zato što sudi uvek vuku na stranu domaćina, ali taktika i sve ostalo je bilo dovoljno dobro spremno da ona ne može ništa. Kako je tekao taj ceo meč? Koliko se sećam, bilo je do i nekih preokreta, je li tako? Da, pa u prvoj rundi sam se ja malo uplašila, ugasila sam se zbog publike, previše je bilo njenih navijača, bili su preglasni, neka atmosfera meni do tad nepoznata. Ali od polovine prve runde, recimo početak druge, sam se sabrala i krenula da radim ono što treba. I onda posle, kada si čula himnu i sve to, kakav je? Da, to je najlepši osjećaj na svetu. Najlepši osjećaj na svetu je da himna ide zbog moje medalje i zbog mene. To je baš neopisiv osjećaj. Na koji način se motiviše, ovo je pitanje za obe, evo možeš sad prvo ti, na koji način se ovako motivišete pred te velike mečeve ili je zapravo možda i bespotrebna motivacija, približite to nama koji, eto, nismo profesionalni sportisti? Jednostavno želja da se dokažeš u tome za što se spremaš cijele godine i za što se žrtvuješ i daješ cijelog sebe i dosta stvari nekako stavljaš po stranu da bi uspeo u tome što radiš. I sam taj uspeh je dovoljno dobra motivacija. Naravno i mi se međusobno motivišemo kad dođe do pada te neke motivacije, ali to sve nekako u hodu radimo. Milice, kakva je Nevena kao mentor? Nevena? Odlično. Jel stroga? Jel zahtevna? Jeste, ali znači. Jel ti možda ona branila, pošto smo čitali negde da si prestala da jedeš slatkiše, pa eto, da približiš i nama koji ih i dalje tamanimo, kako si to uspela, da li si možda ti, Nevena, bila... Mislim da je trener imao veći uticaj na to. Trener iz kluba. Kristijan Pavlović. Vi, pretpostavljam da najviše zahvalnosti dugujete upravo kickboks klubu Full Contact i treneru Kristijanu Pavloviću za sve u vašoj karijeri, na stranu reprezentacije i to sve, ali vi ste iz dana u dan tamo sa tim momcima, devojkama i tim trenerima i pretpostavljam da, eto, možete sad vas dve malo da pohvalite i trenera, pošto je stvarno zaslužio. Najbolje i dobio je i pohvalu od Saveza Beograda za prošlu godinu, tako da... Pa evo, mogu ja prvo, ja sam duže, mislim, duže sam od Mice u klubu, ja sam odrasla sa njim, meni je to kao druga porodica. On mi je stvarno nekako najveći oslonac i sigurnost, naravno, pored roditelja.
kad god mi je pala motivacija ili nešto, on je bio tu da pogura, trpao je sa mnom i moje neke bubice i plakanje i nervozu i uvek je naravno bio tu i znam da šta god da mi treba i kad sam tamo sa reprezentacijom, da uvek mogu da ga pozovem i da će mi uvek dati najbolji savet. Ti si počela da treniraš sa 12 godina, a ti Milice? Pa meni je ovo već treća godina u klubu. I kako ti ovako, eto, sa tim svojim kraćim iskustvom vidiš rad sa gospodinom Pavlovićem i sa svima ostalima u klubu, naravno? Pa, brzo sam se ušemila, odnosno, baš sam se uklopila za kratko vreme i osetila sam, što ne kaže, tu sigurnost. Pored njega i u tom klubu i pored cijela ekipa u klubu, kako se zove, grupa ta takmičarska, baš je nešto posebno, nije samo kao da ćemo na trening istreniramo, nego povezanost, to je nešto što nas takođe drži. Ta neka sportska psihologija, da kažemo, kako se može načuti ovako po nekim borilačkim, da kažem, kuloarima. U vašem klubu vlada onako prava jedna atmosfera te podrške porodična i prijateljstva i porodična, da. I vi, pretpostavljam, iz toga upravo i crpite ogroman deo svoje motivacije. Da. A ovako da se podsjetimo nekih početaka. Kako si ti, Milice, uopšte došla do toga da počneš da se baviš kickboksom? Eto, možda neke devojčice ni ne znaju još uvek da to žele, pa možda bi vaše iskustvo moglo da im pomogne. Pa moje nije ništa specijalno. Moj brat je trenirao MMA, ja sam to videla od njega. Bacila sam pogled, našla sam ovaj klub Full Contact i bilo je samo da probam, ništa ozbiljno, rekreativno, tri put nedeljno. Međutim, ja sam to baš zavolela, videla sam, pronašla sam se i tu sam ostala. Što se tiče tebe, Nevena? Mene je drug doveo. Igrali smo se nešto ispred zgrade, baš smo bili mali, 12 godina. I poveo me da odgledam trening samo sa njim i to je bilo to. Ja sam od tog trenutka krenula da molim kući da me puste. Naravno, majka je prvo bila i protiv, pa je bilo može, ali nema udaraca, nema takmičenja. Ali smo došli nekako, napravili smo kompromis. S obzirom na to da ste i dalje jako mlade, pretpostavljam da razmišljate i o školovanju i o svemu, za tebe sam i pročitao i načuo da si želela da se baviš medicinom, a onda si se odlučila i za fizioterapiju zbog toga što ti je jednostavno lakše da uskladiš obaveze. Planiraš li nekako da spojiš lepo i korisno i sport i fizioterapiju u nekom trenutku? Da, pa planiram da završim sad treću godinu, da upišem master i kad završim taj master da nekako, pored toga što treniram, naravno tu ima najviše njih. Najveći uspeh bi mi bio da mogu njima da pomognem, onima koji treniraju sa mnom, koji su moji drugovi i onda ću kroz to verovatno da dalje gradim tu karijeru. Ti, Milice, i dalje ideš u školu? Da, i dalje, u grafičku medijsku. I eto, možemo jednog dana možda da budemo i kolege. Da, moguće. Pa eto, možda šta tebe ovako zanima osim kickboksa ili je možda još uvek prerano da to pitamo? S obzirom na kad se setim sebe u tvojim godinama, možda nisam i znao da odgovorim na to. Pa i dalje možda prerano, i dalje se pronalazim. Svaki put mi nešto drugo privuče pažnju, nikako da se zadržim na tom jednom, tako da ima još vremena. Vratno ću promeniti još nekoliko puta to, tako da. Ali planiraš da se baviš i školom i... Naravno, da. To je vrlo lepa poruka za sve mlađe devojke i dečake koji žele da se bave ovime, da je škola jako važna i pored uspeha, a vas dve ste sjajan primer da to i pokažemo. Još jednu veoma interesantnu stvar sam ovako pronašao istražujući za ovaj intervju i Nevena, ti si rekla da ti je hobi da spavaš. A da isto si rekla da ti je sestra umetnička glumica. Duša. Glumica. Pa da li bi, da, glumica, da li bi možda mogla da vidiš sebe negde u njenoj koži, hajde da kažemo, ili da li bi možda mogla da vidiš nju u svojoj koži? To sam baš nekad razmišljam o tome i nema šanse. Totalno smo dva različita sveta, kao da nas nisu isti roditelji napravili, tako da nas dve nekako skroz, svaka na svoju stranu. Ona je umetnička duša, nežna, onako, pitoma, ja sam malo grublja. Pa dobro, to ti verovatno dosta znači onda posle za ta evropska zlata. Da. Ta grubost. Negde si našla način da je monetizuješ, da kažem. Da. A šta sam još teo da te pitam, kada bi morala da izabereš dobru šetnju, dobar san ili najbolji film na svetu, šta spavanje. Bi to bilo? Spavanje. U tvom slučaju, Milice, koji je tvoj neki hobi? Da li si pronašla to ili je to i dalje kickboks? Nisam, pa škola i kickboks, ne to se držim toga, tako da... Što se kaže, puno radno vreme. Pa da. A imate li vremena ovako za drugare, za momke, za... Naravno, da. Pa za sve se nađe vremena ukoliko to želiš. Naravno,
mora nekad nešto da se stavi crta, to sada ne mogu, imam drugi prioritet, ali naravno za sve uvek može se nađe vreme. Znači odricanja su i... Naravno, uvek ih ima. Tako je. A da li možda imate poruku za ostale devojčice i dečake koji možda odlučuju kojim bi borilačkim sportom krenuli da se bave, pa zašto baš kickboks, eto, od svih, hajde, možda Neveni, eto, da damo primat ovde. Pa, meni je kickboks najbolji sport na svetu. Mislim, subjektivna sam verovatno, ali nekako celo telo radi i ima dosta segmenata koji su tu uključeni, osim samo, naravno, osnove kickboksa. Tako da, kickboks je nekako raznovrstan. Nekako, može dosta stvari da se obuhvati njim, tako da... Slobodno, neka probaju. Milice, slažeš se sa mentorkom? Naravno da se slažem. Nije to samo fizički, već i psihički se jača i kroz dosta toga se prolazi, tako da smatram da je to baš... Pretpostavljam da ste i smirenije u privatnom životu zbog ovih treninga, znam svojih prijatelja koji se time bave. A eto, s obzirom na to, eto, ispričali smo se ovde o mnogim tim nekim stvarima, ali hajde malo da se dotaknemo i aktuelnosti, zašto se vi trenutno sada spremate, jer kao što znamo uvek vam traju te pripreme, kao što vi same kažete, pa eto, Milice, koje bi bilo sledeće neko takmičenje kome se ti raduješ? Ako? Pa svetsko prvenstvo bilo moje poslednje takmičenje kao junior, moj poslednji nastup. Sledeće godine prelazim u seniorke, sada opcija je ili B klasa, nekoliko meča u B klasi da se oprobam, pa nakon toga A klasa, pa borba za reprezentaciju i tako dalje. Tako da, pre državnog prvenstva ići ćemo na nekoliko takmičenja da se oprobam, pa ćemo za državno videti šta ćemo još, s obzirom da je stvarno dobra konkurencija u mojoj kategoriji u A klasi, ali naravno, probat ćemo. I državno prvenstvo je jako važno, naravno, jer nam da je izlazi, jel tako, na svetsku scenu. Tako je, da. Pa, meni je cilj državno prvenstvo da odbranim svoje mesto u reprezentaciji i nakon toga svetsko prvenstvo sledeće godine za senijere. To su mi nekako dva glavna cilja. Kada je to svetsko prvenstvo? Stvarno ne znam. Verovatno krajem godine, kao i svaki put. Zahvaljujem. I za kraj, mislim da bi bio red da ponovimo da je vaš kickboks klub Full Contact iz Beograda vama praktično, eto, dao sve u karijeri i zbog čega biste vi... savjetovali mlađim takmičarima, takmičarkama da dođu baš kod vas i da rade sa vama? Češ ti? Ajde. Pa, dobra je atmosfera. Naš trener je stvarno kreativan što se tiče treninga i stvarno daje sve od sebe da nama bude što zanimljivije. I jednostavno, kako se postavlja prema nama, tako se postavlja i prema drugim devojkama i momcima u klubu. Ima veliko razumevanje i dobar je pedagog u suštini. Koliko imate u klubu devojčica, devojaka? Mi imamo u takmičarskoj grupi imamo više devojaka nego maka, da. Svaka čast. Dakle, da. Da ostavimo to ovako da zvoni za kraj ovog intervjua. Jedan onako female friendly borilački sport i female friendly borilački kickboks klub Full Contact iz Beograda. Hvala Milice, hvala Nevena što ste bili gosti redakcije Objektiva i mi i svi naši čitaoci, gledaoci, slušaoci želimo vam puno uspeha u budućnosti i želimo vam obe da budete na vrhu sveta. Hvala.